Današnji klip je isključivo posvećen Škodi. Kupi Škodu, brate, nemoj da te laže narod, brate. Kupi Škodu Oktaviju, nemoj da kupuješ Audija, brate. To ti je isto kao Škoda, brate, samo je skuplja cena, brate, veće održavanje, brate. Molite, brat, poslušaj, brata, jednom u životu kupi Škodu, brate, nemoj Audija, veruj mi, brate. Cena, kvalitet, veruj mi, brate. Lupite subscribe, krećemo sa Audijem A4 B8 Restyling, 177 konja, 2013. godište. Cena 13.000 eura. Bam! Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. E sad, ono što je jako bitno u današnjem klipu jeste da razgraničimo neke mitove i da mi postavimo naš mit. Da li je... Razgraničimo mitove i korupcije. Da, nećemo, ne. Danas plasiramo mit koji se zove da li je Audi, Volkswagen, Škoda i Seat isto, a nije isto. Šta ti misliš, Vuki? Da nam nije rekao Miša... Da nam nije rekao majstor Miša, nikad ne bi znali da kvalitet proizvoda, evo ga, kreće trigger u komentarima. Okej. Trovački komentari mogu da krenu nakon što ovo kažem. Kvalitet najbolji u Volkswagen grupaciji ide prvo u Audija, pa u Volkswagena, pa u Seata, pa u Škodu. Ili sam obrnuo Seat, Škoda. Škoda pa Seat, da. Ok, može krene trovačina sad. Dobro, ko je napisao šta do sad? Ok, ljudi, nema da se toliko sad... Ko voli šta voli, mi ono što smo dobili informacije. Oni kažu Marić laže, Marić priča. Ne, Marić samo ima informacije. Znači, 177 konja, Common Rail sistem. Ono što je jako bitno danas pričamo o prednostima i manama, jer smo još u nekim klipovima pričali o ovim automobilima, o ovim motorima, o ovim menjačima. Šta je čest kvar na ovim automobilima? Zaista, ukoliko je auto održavan, ništa što nije čest kvar na drugim dizelima, DCI, TDI, JTD, dobro, JTD izlazi iz svih klasa, JTD je neuništiv, zaista. Jedini ono motor koji nikad nećete vidjeti u serijalu neuništiv da se otvorio, to je JTD. Pogotovo ako iz multiple, zato što vozači multiple imaju desnu nogu kraću, nikad ne dodaju gas. I on ne može da crkne u onoj multipli, može samo zaglavi EGR ventil. EGR ventil, bam, prva stvar. Druga stvar, naravno, mnogo su skupe dizne, jeste da je Common Rail. Ukoliko ovaj auto dođe kao primjerak nekih nemačkih automobila s kojima su Gestarbajteri prelazili po 400-500 hiljada kilometara, onda vratili kilometražu kod nekog svog zemljaka koji je iz Turske u Nemačkoj i prodali ga vama, a da vi mislite da je on zaista prešao 120 hiljada, ovaj automobil definitivno će imati problem sa diznama. Plivići zamec, naravno da ima, ali koga boli briga. Ima ga na većini turbomotora i benzinaca i dizela. Veliki servis, znate već i sami da neki od kolega su smislili patent da može se uradi i odavde da ne mora se skida cela prednjica. Tako da motor je okrenut naravno uzduž, pogon je quattro, imamo znači napred poluosovine i nazad poluosovine i kreće druga trovačina u klipu, quattro ili X-Drive. Quattro, mili, nemoj da pričamo o gluposti. Koliko god me mrzeli, nemoj da pričamo o gluposti. Quattro kao najidealniji, najbolji pogon. Da li riknjava diferencijal? Da li mu smeta čipovanje? Sve zavisi od stanja automobila i koga je održavao. Ovo je bukvalno nit koja treba da prolazi kroz svaki klip neovlašćenog servisera i kroz svaku tematiku bilo kog automobila. Ko je održavao i kako je vozio. Ne bi smela kažem da je isto i sa ženama. Tako da neću to ni reći. Ali ko je održavao, kako je vozio. Imate cene na nekom od klipova i da mali servis izlazi oko 100 eura, da veliki servis može da dođe i do 400-450 eura, zavisnosti od delova. Dosta stvari možete sami da uradite na automobilu. Ono što je interesantno, imali smo slučaj iz Bijeljine da je bata došao, crkom alternator, na licu mesta smo mu zamenili alternator zašto se nalazi upravo ovde i nije komplikovan kao na francuskim vozilima da se izvadi. Evo ga alternator ovde. Neki ljudi su istetovirali alternator na sebe i mislili da je turbo, ali dobro, nema veze. Kakav je trap na Audiju na ovoj generaciji? Odličan, za razliku od prethodnih generacija koje organski mrzim. Kakav je automobil, da li treba ovo kupiti za 13.000 eura? Dosta subjektivno pitanje, ali bez obzira na to što je subjektivno pitanje, ljudi ga najčešće postavljaju. Tako da,
složit ću se sa kvarcom, bratom, Audi definitivno jeste kvalitet i da li bi dao 13.000 eura za Audi? Da. E sad, Verovatno da ne. dao bi što da ne bi, da imam te pare. Ovo je auto kao idealan automobil. Super za te pare. Auto ima 177 konja, ne možeš ga voziti kao početnik sa probnom dozvolom, previše kilovati, previše snage, može da ide bezobrazno brzo i sve to, ali kao početnik ispada iz klase početnik, ispada iz klase do 3.000 eura, ispada iz klase nema plivajući zamajac, ispada iz klase jeftin automobil, ali pouzdanost, kvalitet, da, definitivno da. E sad, ova verzija nije karavan. Dosta ljudi voli Audija karavan. Ova verzija je limuzina, a ja sam lik koji voli limuzinu. Ne volim karavančine. Gepek, druže. Pogledaj gepek, molim. 2 čoveka. 2 čoveka unutra. Pogledaj gepek, vata. Sad, specifično je da u svakom Audi vozilu sa Balkana imaš karton neki, znaš, koji dolazi. Imaš ovo, a gledali ste klip kako se čuvati interijer u automobilu, ovo je jako dobra stvar i možete pogledati klip ovde. Ukoliko niste pogledali klipa, mnogo je dobar. I u njemu je onaj Jaguar o kome smo pričali, tako da... automobil kao automobil jeste komad metala i plastike. U većini slučajeva ljudi se vezuju za brend, za estetiku, žene voze najviše crvene automobile, statistički pokazano. Sidoram za tablice, možete ga poručiti u inboxu. Subjektivno pitanje, da li ovaj auto vredi 13.000 eura? Sljedeći primjerak je skuplji za 3. Da, i tekako vredi. Da li bi ja lično preporučio ovaj auto? Da, i tekako bi. A sada idemo na stvari koje treba pogledati prilikom kupovine ovog automobila. Prva stvar. Što se tiče dizela, ja volim da gledam ovaj auto kad je hladan i kad nije paljen. Switch off ignition before leaving car. Dobro, druže, paljenje. Boki, hoće da eksplodira. Daj da zatvorim vrata. Daj. I dalje kopiš ti. Za malo da eksplodira. Za malo da eksplodira. Ovo je level ok. Ja kada ima mehanički merač, ja ipak volim da proverim to. Šta su stvari koje gledamo kada kupujemo Audija, konkretno 2.0 TDI Common Rail? Hladno paljenje, hladan start, da li baca dimove? Konkretno plavi dim. Za ove motore plavi dim. Crni će da izbacuju ukoliko ima šuplje crevo interkuler ili problem sa egerom ili problem sa diznama. Beli dim, dolazi zimsko vreme, nemoj da mešate beli dim sa kondensom. Tako da, beli dim preko leta, no za kupovinu, preko zime, može biti kondens, ali ako je sladak beli dim, onda je antifriz. Idemo sad dalje. Nosači motora, uzdužno je postavljen motor, dosta je osetljiv na nosače motora i generalno nemoj da mešamo nosače motora sa plivajućim zamajcem. Kako ćemo provjeriti plivajući zamajac? Na paljenju, upalimo auto, možda se čuje, ali još više na gašenju. Pogotovo ako smo u nekoj akustičnoj prostoriji, možemo čuti plivajući zamajac kako rokće, lupa, etimološki. Boki je završio filološki fakultet, magistar je za poljski. Onomatopeje. I generalno u onomatopeji možemo reći da se čuje plivajući zamajac kao sad kad smo radili onomatopeju, dosta ljudi meša plivajući zamajac sa nosačima motora. Kako to da razlikujemo? Tako što ćemo imati nekog brata, kuma, prijatelja koji će vidjeti da kada ubacimo u prvu, stisnemo kvačilo, stisnemo kočnicu, bezbedno ispred nas, nema nikoga, popustimo kvačilo, auto će krenuti da se pomera, tačnije motor će krenuti da se ugiba u neku stranu. Potrebno je biti malo više stručan da bi ocenio da li je ispravan ili neispravan nosač, ali ja samo hoću da prenesem znanje i da kažem kako da vidiš ili kako ja gledam da li su neispravni nosači po tome koliko se motor ljulja, kreće i da li lupa prilikom puštenja kvačila. Da li ima tragova od curenja antifriza, da li ima tragova od curenja ulja i da li dimi, to smo rekli, plivajući zamajac smo rekli, da li svetli check engine lampica, upaliti dijagnostički uređaj, proveriti i ćao, zdravo. Ovo nije auto koji je
star, a nije ni mlad. 2013. Ovako se zatvaraju vrata, a ne kao ti malo pre što si zalupio vrata i ispao mi je zub. 2013. Nije mlad, nije ni star. Idealna kupovina. Ovo je bio 13.000 eura zato što je prešao samo 120.000 km. Šećerlema. Da li bi ga ja lično uzeo? Drugi put. Da. Definitivno. Da bi uzeo Prevola ili Superb? Hoćeš iskreno? Hoćeš iskreno? Ajde. Razmišljam se. Ja sam radnička klasa, ja bih kupio Superbu, znaš. Mislim da je jeftiniji. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!